Berba, paprike, paradajza, krastavca i boranije u Pomoravskom okrugu je završena ili se na pojedinim parcelama privodi kraju. Ono što na njivama ostaje su kupusnjače, lukovi i korenasto krtolasto bilje koje se bere do početka zime. Nakon berbe je jako bitno veće površine koje, koje imaju pod paprikom da se iznesu i da se spale žetveni ostaci. Znači dobro je spaliti da se iznesu s parcele, ne na parceli da se pale, nego zbog širenje zaraze. Nakon toga obavit ćemo džubrenje stajnjakom i zoravanje dubokoranje. Znamo da treba da zemljište da akumulira vlagu i da se pripremi za te naredne kulture. A neka gornja granica džubrenja je nekih 35 tona stajnjaka. U oktobru se vrši sadnja povrtarskih kultura kao što su salata, luk srebrenjak ili mladi luk. Tu imamo sadnju, znači salate. Ona se sadi sada u fazi četiri lista. Onda luk srebrenjak isto se sadi, kad je lažno stablo veličine olovke, isto treba da ima tri lista, tri stalna lista. Onda imamo za proizvodnju mladog luka, se, e, sadimo luk iz arpađika, znači, on bi trebao da bude oko 2 cm, jer mnogo bolji plodovi izlaze iz tih lukovica, mislim odporniji na zimske uslove. Što se tiče skladištenja paradajza, u gajbama uz zelen obavezno staviti po koji crven paradajz kako bi se pospešilo zrenje. Na čuvanje se trenutno ostavljaju krompir i kupus, čija seča je u toku, dok kelj traži da prođe faza najjačeg mraza kada i najkvalitetniji. Mnogi poljoprivrednici na parcelama počinju sadnju graška ili šargarepe koje su otporni na mrazeve i stižu u rano proleće.